Verujemo svoj poziv. Mladenca da u propasti. Pa to Atanasije Ivanović Mladence voli. A ja neću. Ja neću ovakvog Mladenca da u propasti. Rogožine. Idemo, Rogožine. Ma ljudi moje, ljudi. Ma ljudi, sve je moje. I ovo je Đarica. Sladosti moje, idemo. Ovo ljubav. Pa znate li vi šta je to ljubav? Ljubav! Ljubav! Groljo! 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 A dobro, jeste vi njemu rekli da sam ja došla sa tako glupo? I dužnika svoju drpa i opet... Joj, Srbijo, šta si odranila ju? Ljudi, sretao sam svakojake paljevine, ako što ova Milejeva. Magdalena, šta je bilo?